Novak Đoković kratko je prokomentarisao izlive emocije koji ga prate tokom cele karijere. Najbolji teniser na svetu poznat je po tome da nekad tokom mečeva ima potrebu da svoje frustracije izbaci iz sebe, najčešće putem glasnih urlika. To mu je tokom karijere neretko pomagalo da zaigra bolje, da se smiri i fokusira. Novak objašnjava da ne može da planira kada će se pomenuta situacija desiti i da one nisu nužno uvek bile dobre po njega. Nisam robot, imam osećanja i prolazim kroz tornado tih emocija na terenu i ponekad mi je potrebno da budem usredsređen na sebe i zatvoren. Ponekad mi je potrebno da se oslobodim svega toga i pokrenem sebe na taj način. Dešavalo se da se preokrenu stvari u moju korist kada sam potpuno smiren. Dešavalo se kada sam imao takve neke ispade i urlike da se preokrene meč kontra i da izgubim neke velike mečeve zbog toga. Nije baš to zlatno pravilo da kada se to desi da bude dobro po mene, ali razumem, došli su urlik i krik u pravo vreme, objasnio je Đoković. Novak je tokom većine meča sa Pablom Carreño Bustom bio nem, ali je tokom trećeg i četvrtog seta bio mnogo vokalniji, navodi B92.